Došli na kanal Kruna VD. Ako vam se dopadne video, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. A mi se vidimo sutra na istom mestu sa nekom novom temom. Hvala na pažnji. Ovo su ideje za kombinaciju biljaka za baštenske žardinjere. Ovo su ideje za kombinaciju biljaka za baštenske žardinjere, za čajnu baštu, za mediteransku baštu i za aromatičnu baštu. Ovo su ideje za staromodnu čajnu baštu. Kombinacija biljaka za čajnu baštu od lekovitog bilja divna je i praktična. Sve biljke iz ove bašte mogu da se kuvaju u čaju. Možete da ih sečete svežih ili da sušite lišće za upotrebu tokom cele godine. A redovnim seckanjem ovih lekovitih biljaka za čaj možete ujedno i da održavate oblik i veličinu biljaka. Ideja za kombinaciju biljaka za čajnu baštu uključuje sledeće biljke. Sve vrste nane, pepermint i metvica. Kamilica, limunska verbena, izop, žalfija, matičnjak, lavanda i divlje ljubičice. Drugi predlog za kombinaciju biljaka u baštenskim žardinjerama je za mediteranski ili citrusni vrt. Citrusni ili mediteranski vrt treba da sadrži sledeće biljke. Limunska trava, limunska verbena, geranium sa mirisom limuna, nana ananas, naranđa nana, limunski bosiljak, limunska majčina dušica. I treći predlog za kombinaciju biljaka za baštenske žardinjere je aromatični ili pica vrt. Ako vaša porodica voli picu, obavezno napravite ovaj aromatični vrt. Ove biljke za pripremu pice bit će uvek sveže i bit će vam uvek pri ruci. Ovaj aromatični vrt sadrži sledeće biljke. Čeri paradajz ili minijaturni paradajz Roma, mali luk ili vlašac, papriku slatko zvono, čili papriku, origano, peršun, bosiljak i ruzmarin. Nadam se da će ovi predlozi probuditi vašu kreativnost i da ćete sami formirati svoje vrtove i svoje baštenske žardinjere. Ako vam se video dopao, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. I ne zaboravite da kliknete na zvonce da biste dobili obaveštenje o izlasku svakog videa sa mog kanala. Hvala vam na pažnji.